Ja sam imao tu sreću da sam malo i radio sa njim, tako sam ga upoznao i kao čoveka, ne samo kao pevača. Ja se uvek njega sećam da je uvek bio, uvek kad god smo se sreli, uvek bio raspoložen i uvek je bio za on šalu. Volio da se šali, volio da se zeza, a da ne pričam kako je znao da napravi pesmu i da peva. Svako sećanje na Tomu izaziva u meni veliko poštovanje i divljenje prema njegovom liku i delu, prema njemu jednom tako skromnom čoveku koji je, volio sam mu da se šali, nikad nikom ružnu reč nije uputio, a koji je delovalo je da on to sve s lakoćom radi. Ali mnogo sam puta razmišljala o tim njegovim tekstovima u kojima nije bilo mnogo reči, sa tako malo reči je mnogo kazano, tome je veličina. To su umeli neki veliki književnici, pisci i umeo to neki veliki kantautor koji se zove Toma Zdravković.